Uglavnom nema nekih posebnih žalbi, bez obzira kažem na potrošnju, uglavnom je sve tu u redu. Znači nema nekih većih problema, mi smo pravili rezervare za drugu visinsku zonu, tako da vode ima dovoljno. Dok svi ostali, čini mi se, u Srbiji apeluju na štednju, jednostavno mi za grad Pirot možemo da kažemo da ljudi mogu slobodno da troše vodu, ima je dovoljno, a mi se trudimo da na vreme otklanjamo kvarove i probleme koji usput nastaju i da to ne utiče previše na naše potrošače. Kroz ovog leta smo uočili još neke slabosti u našem sistemu. Govorim pre svega o selima i morat ćemo malo više da se posvetimo upravo o tom problemu. Znači, ostaje taj plan, mi smo jedan deo posla uradili, možda i najteži prolaz ispod pruge, ostaje da se Poljska Ržana poveže sa gradskom mrežom, na taj način i Trnjana bi bila pripala tom delu, tako da u slučaju nestašice vode i neki problema imali bi alternativno snabdevanje vodom za ovo selo. S druge strane, nešto što nismo planirali, što ćemo vratno morati da uradimo, to je i vod koji ide od Krupca prema Velikom selu, znači tu smo imali kvarovi, tu je bilo problema, znači mreže koja je stara 40-50 godina, tako da eto, bit će i nešto što nismo planirali, a jednostavno morat ćemo da uradimo do kraja godine, kako bi svim selima na kružnom toku omogućili da imaju urednu vodosnabdevanje.